sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u posljednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Žubor voda, žuborila džamandre, džamandre, žuborom je nadvisila oblene. Sedmu pesmu, dva slavuja, dva bubula, dva zumbula. Sedmu pesmu, obali Zapadne Morave, baš na mestu gde su se prema predanju nekada nalazile konjušnice cara Lazara koji je Srbijom vladao iz obližnjeg Kruševca, smestilo se selo Konjuh. Dom današnje domaćice kuhinje moga kraja, Branke Đokić. Rođena u obližnjem selu Bele Vode, Branka je odrasla sa roditeljima, bakom, dekom i starijom sestrom. Živeli su vrlo skromno, pa je Branka od malena naučena na težak rad. Starija sestra se školovala, a ona je uglavnom išla sa majkom u nadnicu. Tako je i upoznala 8 godina starijeg Vladetu i već sa svojih 14 odlučila da sa njim pokuša da sebi stvori bolji život. Mladi i zaljubljeni Đokići su se obreli u konjuhu, rešeni da se što pre venčaju. Otac i majka se bunili, otac pogotovo, hteo i miliciju da dovede da me vrate, ali ja nisam htela. Posmo mi otišli za Beograd, pobegli smo jer njeni su pošli za nama da je vrate. Posle to sleglo. Sleglo se naravno, a Branka i Vladeta su već više od 40 godina u skladnom braku, što je za devojku iz Belih Voda i momka iz Konjuha pravi podvig. To je priča. Nikad ja to nisam voleo da idem u Belu Vodu. Tu je netrpeljivost među momcima. I nije otišao tamo, nego u susedno selo, gde mu se simpatična nadničarka Branka već na prvi pogled dopala. Tamo u Velikoj Drenovi, tamo imamo plantažni vinograd državni.
Ja sam tu radio kao traktorista, a ona je sa majkom tamo dolazila. Ja dete kao dete imala nažuljke, radila, on malo je bio majstor, prevario me da neću da radim ništa, da će da živimo lepo. Malo obećanja i jednostavno zaljubili smo se. Zaljubili, prebrodili sve probleme i nesuglasice sa roditeljima, venčali se, izrodili decu, sve po redu i u ljubavi. Volimo se isto kao pre, možda i više. Đokići imaju dva sina, Nenada i dve godine mlađeg Dejana, koje su uveliko odškolovali, izveli na put i oženili. Starijeg sina sam rodila u 15 godina, mlađeg u 17. Oni su, znači, bili moj život. Ja sam samo gledala u decu. Moraš da trpiš sve zbog dece. S mužem sam super imala odnos i dan danas sa njim. Ali svekari se prvo bili su malo, kako da kažem, strožiji. Nije uvek bilo lako, ali Branka je sve junački izgurala trudeći se da porodicu održi na okupu. Da je u tome uspela, potvrđuje i njena jača polovina. Od Branke najviše cenim njenu plemenitost i posvećenost porodici. Vladetino odrastanje je, kao i Brankino, bilo vrlo skromno. Bilo je dana kada su Đokići teškom mukom sastavljali kraj sa krajem. Mi smo bili jedna od najsiromašnijih porodica u selu. U vreme raspusta sam ja stovarao veštačko đubrivo. Džak je malte ne bio teži od mene. Iz istog miljeja, ali vredni i radni, Branka i Vladeta su počeli od nule i uspeli da sebi i svojoj deci, ali i unucima, obezbede vrlo pristojan život i naprave isto takvo domaćinstvo. Nije imalo malte ne ništa, ali eto, radom smo došli do toga. Znači, niko nam ništa nije dao za džabe da pomogu. Znači. Mi smo počeli, ja i muž, od ništa. Nismo imali ni traktor, ništa, uzeli neki kredit da kupimo traktor, počeli da imanje da kupujemo, da kalemimo malo, da bi posle uzeli novac jedne godine da povećamo proizvodnju druge, tako je išlo nekoliko godina dok smo ušli u to. To je posao koji ne prestaje cele godine. Znači, u jesen se vade te sadnice koje su stigle. Nakon mesec dana već počinje priprema podloge za sledeći ciklus. Đokići se prvenstveno bave kalemljenjem. I to im je osnovni, ali ne i jedini izvor prihoda. Mi se bavimo tim kalemljenjem, to je lozni kalem. Mi uglavnom radimo to. Nešto i voćne sadnice. Imamo baštu, imam plastenik, imam sve to sadim. I krompir, pasulj. Znači, uz to sve što jedno domaćinstvo seosko ima, mi sve to radimo. Ozbiljno domaćinstvo, pa takvi i domaćini. Složni i uvek jedno uz drugo. Kako u životu, tako i u poslu. Tu nije bio muški i ženski posao ranije. Žene su radile sve barabarom sa muškarcima. Đokićima ništa nije palo sa neba, pa i dalje vredno rade i uspešno prevazilaze sve prepreke. Zbog ljubavi smo izdržali sve. Okruženi ljubavlju, sa njima već godinama žive i njihovi unuci, Nikola i Kristina. Dvoje od troje dece njihovog starijeg sina Nenada, koji je već neko vreme poslom u Beogradu. Kristina je naravno uvek tu da se nađe baki, dok je njen brat već krenuo stopama svog deke. Ja više pomažem dedi nego babi, poljoprivredi. Ove godine sam počeo da kalemim, deda mi naučio. Znači, dedu ima ko da nasledi. Dok njen brat radi, Kristina najviše voli da njega i sve svoje ukućane zabavi pesmom. Ajde, peve babi na omljenu pesmu. Žubor voda žuborila, džanum bre, džanum bre. Žuborom je nadvisila od mene. Setnu pesmu, dva slavuja, dva slavuja, dva bubula, dva zumbula. Setnu pesmu, dva slavuja, dva bubula, dva zumbula. I tako. Više volim da pevam nego da pričam.
Naravno, sad znamo i zašto. Bravo, Kristina! Mladim naslednicima Đokića je selo priraslo za srce, pa za razliku od svojih vršnjaka, uglavnom i ne razmišljaju o odlasku u grad. Najbolje im je kod bake i deke. Volim selo tu, kod babi i dede, s njima sam odrastao. Ipak su nam zvani očuvali kad su se roditelji razveli. Oni su bili tu, mislim, i pre toga, pošto su oni radili u Austriji, maltene, dede i baba su nas očuvali. Brat i sestra u glas kažu da je deka ponekad i znao da trenira strogoću. Dok je Branka... Najbolja baba na svijetu, mislim. Nema bolje, sigurno. Dobro, i dede je tu, ali babe... najbolje. Isto misle i njihovi brat i sestra, deca mlađeg sina Dejana koji žive u istom selu. A vreme podrazumeva se najčešće provode baš kod bake i deke koji se trude da im ispune svaku želju. Živimo blizu tu i stalno dolazimo kod babi i dede i mnogo ih volimo i mnogo volimo babinu kuhinju. Branka je vrlo rano naučila da kuva još u roditeljskoj kući uz majku. A kada se udala, samo se dodatno usavršila i proširila repertoar recepata koje redovno priprema. Ovde kad sam došla, znala sam i da skuvam i da umesim. Bez obzira što sam ja imala 14 godina, ja sam sve to radila. Pa dobro, rutina se stiče iskustvom. Kako smo više zajedno, ona ulazi u te finese. Na meniju Đokića su uglavnom tradicionalni srpski gurmanluci, ali naravno i najrazličitiji slatkiši koje unuci posebno vole. Babina kuhinja je... najbolja. Ne samo da ume i voli, Branka sa ozbiljnim iskustvom koje ima važi za jednu od najboljih kuvarica u svom kraju. Nekad smo svadbe ispraće spremali mi na kazane. Ovo, ja sam sa jednom starijom ženom uglavnom išla da spremam to. Pravile kolače. Sad se uglavnom to se naruči, više nije to to. Đokići to ne moraju da rade. Oni imaju Branku. Današnja domaćica kuhinje moga kraja ponosno ističe da su joj deca i unuci oduvek na prvom mestu u životu. I zbog njih se smatra uspešnom i ostvarenom damom. Imam decu, imam s čim da se ponosim, imam za koga da živim. Ima, slažemo se. A ima i šta da pokaže u ovom serijalu. Evo i sad mi se deca smeju, imam tremu, pa nemam tremu jer znam šta treba da radim. Da na najlepši način predstavi svoj kraj i njegove specijalitete. O pobedi Branka ne razmišlja, ali tu su unuci da i sve snage navijaju za nju. Držimo i palčeve da pobedi. Pa i ako ne pobedi, podmladak će sigurno biti zadovoljan. Ja samo hoću da ona bude srećna i da se lepo provede, to je to. Isto tako. Dobar provod je u kuhinji moga kraja siguran. Veseli kombi se približava kući Đokića, pred kojom je sve već spremno za doček. Tu su mezetluci, sirevi, slani rolati, peciva, više vrsta, voće, veliki izbor kolača i naravno osveženje. Sve sa ukusom dekorisano i lepo posluženo. Domaćini spremni i nestrpljivi. A dame koje upravo stižu, prvo će pesmom pozdraviti muzička sekcija kulturno-umetničkog društva Gerasim Vujić iz Konjuha. Yeah.
Gošće su gromkim aplauzom nagradile predivne pevačice i požurile do svojih današnjih domaćina. Devojke su bile fantastične. Dobar dan. Dragi moje dame, dobrodošle. Bolje te našle. Ovo je moj suprug Vlada. Živimo ovde s unucima i želimo da vam poželimo dobrodošlicu kod nas. Hvala puno. Baš ti je mnogo lepo. A šta si ti nama, Branka, spremila? Jeste. Pa evo, svega po nešto, pa će vi da se poslužite. Da se posluže nego šta? Jedna za drugom, gošće su prionule na Brankine i specijalitete ovog kraja. Domaćin im je priskočio u pomoć, a već na prvi pogled komplimente je zaslužila pita sa mesom. Branka, ova pita izgleda fantastično. Pita sa mesom, jel da? Da. Ja ću givanicu probam, ovo je neka neobična givanica. Filovana, jel? To je isto rolat. Te se kore prvo isfiluju, ispeče se kao kora obična patišta. Pa se onda premaže sa pavlakom, brenda se šunka ili suvo meso, bilo šta može od suvog. I kačkavalj, pa se uvio rolat. Mnogo dobra ideja. Brzo se napravi, a mnogo je lepo. Pite, mnogo su lepe i neobične, pošto to Branka baš onako neobično uvije, zavije, jeste kao gibanica, ali nešto malo drugačije, sa filom. A šta su ti, Branka, ove kockice? E, to je pita sa sirom. Svali. Branka nesebično deli recepte, a ni njene drugarice se ne štede. Sve bi da probaju. Tačno se osetio domaći sir i kajmak, tako da to mi se najviše sviđalo. Suhomesnati proizvodi su isto fantastični, pravi domaći. Sve je divno, ja bih probala ovo, šta je to, neka pita sa voćem? Pita sa suvim šljivama. Ja bih probala, baš izgleda divno. Deo ekipe se još drži slaniša, deo prelazi na slatkiše. Domaćica se baš potrudila. Na stolu nema čega nema, pa su gošće bez mnogo priče nastavile da guštaju. Valja ispoštovati Brankin trud i okrepiti se posle puta. Sve je bilo super, a najviše mi se svidjela pita sa suvim šljivama. To sam prvi put probala i zaista je vrhunska. Jako je neobičnog ukusa i ja, kako kažem, voće i čokolada. Meni je to fantastična kombinacija, to uvek volim da jedem. Najviše mi se dopala pita sa šljivama, zato što to nisam probala i neobičan ukus. A kakvi su ti ovo poljupci? A to su korpice, mnogo su li, probaj. Mirova, ti se sviđa kolač? Jako. Ove korpice su predivne. I nije Mira jedina kojoj su korpice baš po ukusu. Od slatkiša mi se dopale neke korpice koje ona sama pravila i punila sa filom od čokolade, jedna od mojih omiljenih punjenja. Drago mi je što vam se dopala hrana. To je jedan dokaz da moja supruga dobro kuva. Nadam se da vam je prijelo. Jeste prijelo. Vidi se da im je prijalo. Lepo su proćaskale, još lepše zamezile i spremne su za pokret. U obilazak Brankinog kraja povešće ih Vera Popović iz kulturno-umetničkog društva koje je i bilo zaduženo za lep muzički doček. I ja vam želim dobrodošlicu u jedino selo koje je dobilo Vukovu nagradu u bivšoj Jugoslaviji. Ovu prestižnu nagradu selo je dobilo još 1974. godine za sveukupan razvoj. Predvođene Verom, dame polako kreću na izlet. A Branka će naravno u kuhinju. Pomoći će joj jetrva Dragana. A prvo što dame spremaju je lepeza, predjelo. Iza ovog zanimljivog imena krije se krompir sa sirom i slaninicom, koju pomoćnica već secka. Domaćica je zadužena za krompir. Da ne bi krompir otišao dole do kraja, ja stavim ovako dve varijače ili može dva štapića za roštilj. I lakše se iseče. Da izgleda kao lepeza. Možeš i ti da uzmeš jedan da puniš. Može! Između zasečenih kriški krompira slažu se komadi slaninice. U četiri ruke dame su taj deo posla brzopotezno obavile. Sada ću praviti ovaj sos što se preliva, umak kako već. Ulje je već u činiji. Za njim malo bibera, paljuta tucana paprika, so, slatka mlevena paprika i kašičica dve suvog začina. Sada ovaj krompir stavim u ovaj sos, dodaj mi ti pleh, Dragana.
gotovo. Lepeza krompir sa slaninom je uvaljan u sos i prebačen u pleh obložen papirom. Kako prva, tako i sve ostale lepeze, naravno. Ovo što je ostalo, onda se stavi preko, bude soft. Hoćeš ti sad da narendaš kačkavalj i da stavim u rernu da se zapeče. Hoće, Dragana. Spretno je narendala kačkavalj, prekrila krompir alufolijom i Brankino predjelo je spremno za rernu. Posle kraće vožnje, Brankine prijateljice stižu do Kruševca, gde će obići jednu od najznačajnijih kulturnih ustanova u ovom gradu. Legat čuvenog Milića od Mačve. Jedan od najpoznatijih srpskih slikara prošlog veka predao je Kruševcu 1999. godine legat Kosovo prvi prag Srbije, sa više od 100 dela. Sa nama je danas urednik legata Milića od Mačve, gospodin Nebojša Lapčević, koji će vam nešto više reći o ovoj galeriji. Dobrodošli u Lazarev grad, u legat Milića od Mačve. Milić od Mačve je rođen 1938. godine u Belotiću kod Šapca. Završio je akademiju, bio jedan od osnivača umetničke grupe Medijala i on je sigurno jedan od najznačajnijih slikara, istorijskih slikara s kraja 20. veka. Umro je 2000. godine i galerija Milić od Mačve od tog datuma 2000. godine u sastavu Kulturnog centra Kruševac. Da mi ovde imamo značajne kulturne programe, otvaramo izložbe, imamo knjižne večeri, okrugle stolove. Milić od Mačve je za sebe govorio da je putnik kroz vreme, da je očilnik, da će se vratiti na zemlju kroz jedno 200 godina, da nam udahne jednu svoju umetničku energiju. Ovde je njegov prvi štafelaj koji je on poklonio gradu Kruševcu, a reći ću zašto gradu Kruševcu. Zapravo ova Kosovska galerija je trebala da završi na Zimestanu, ali Kruševac je bio kao prestonica, prestoni grad, prava adresa, uz sluh grada Kruševca je završio ovde. Jedinstvena po lepoti i bogatstvu ova zaostavština Milića od Mačve bila je malo poznata široj javnosti. Preovlađuju ulja na platnu sa motivima pozne srednjevekovne istorije, Kosovo, Kosovska bitka i njeni učesnici. Pošto je vaša emisija specifična, reći ću jedan interesantan podatak. Mi od 2000. godine ovde imamo jednu manifestaciju Druželjublje za Milića, gde spremamo pasulj po receptu Milića od Mačve uz jedan prigodan kulturni program gde nam dolaze prijatelji i saradnici Milića od Mačve, tako da još jednom želim dobrodošlicu. Pored brojnih dela, ali eto i recepta za pasulj, veliki slikar Kruševcu je ostavio i svoj prvi štafelaj. A ovde se čuva i njegov prepoznatljivi skiptar, plašt i kapa koju je najstarija u ekipi sa zadovoljstvom prva probala. Svetlana je, zahvaljujući kolonijama koje je njen suprug, takođe slikar, organizovao u Zlakusi, svojevremeno i upoznala slavnog Milića. Upoznali smo se onako baš. Par slika je ostavio nama, što je posetio koloniju i što je radio na koloniji. Moj muž ga je češće posećivao, išao je kod njega u Šabac na pasulj i pričao je o pasulju koji je jeo sa viljuškama. To je bilo mnogo interesantno. Znači, on deli kašike i kad nema kašike, više pošto tu bude puno slikara, on izvadi neke viljuške iz krpe, neke umotane one gvozdene koje su maltene izbačene iz upotrebe i onda im podeli. I kaže, jedite i pasulj sa viljuškama, nema problema. A ova vrata, recite mi, je li to Milić u nedostatku platna slikao po vratima ili su to neka specijalna vrata sa nečega? Milić od Mačve je slikao i na raznim materijalima. Voleo je da slika te poliptihe slika. Ovo je jedan diptih na bežanijskim vratima kao kosovskim vratima. Ovde vidite seobu Srba sa crkvama i anđelima, a ovo je srpska cijele kula u Nišu. Ovo je mali kosovski oltarić, poliptih slika gde je Milić od Mačve zamislio da ratnik koji krene u bitku, da ima jednu mali molitvenik da može se pomoli pre bitke. Na vrhu ove priče je Kneževa večera kao tajna večera. Dole imate Bogorodicu Isusa Hrista, a i grbove naših srpskih starih zemalja. Oduševljene Milićevim delima, ali i delovima njegove nezaobilazne odore, dame su jedva dočekale da ispoziraju sa njegovom kapom, ali i obiđu ovu galeriju koja se prostire na tri nivoa i predstavlja obaveznu stanicu svih posetilaca ovog grada.
Zanimljivo je da je baš Milićev uslov bio da galerija bude smeštena u zgradi koja gleda na crkvu Lazaricu. Tako je i odabrana stara zgrada žitnog mlina da bi, kako je sam umetnik rekao, poput žitnog mlina proizvodila duhovnu lepotu i prenosila je generacijama koje dolaze. Ja sam prvi put imala priliku da vidim toliki broj slika Milića od Mačve, a stvarno sam uvek bila onako impresionirana sa njegovim delom. I ovde što je ostavio gradu Kruševcu je stvarno, ja mislim, poklon koji se pamti vekovima. Dok njene drugarice u Kruševcu uživaju, Branka i Dragana kuvaju li kuvaju. Sve je već spremno za glavno jelo, čarapanski lonac sa teletinom koju domaćica već seče na krupnije komade. Dragana pored, evo, secka povrće, crni luk, šargarepu i šampinjone. Sad u dublji veći lonac ide mast, dosta masti. Onda ide meso. Ređe se meso. Dragana, samo ti začine prvo. Suvi, dve kašičice. Biber. Sad povrće na ređe. Podsećamo crni luk, šargarepa i šampinjoni. Sad preko povrća druga tura mesa. Još malo suvog začina. Biber. Mast se stavi isto dozgor. Nalije se tako da prelije voda meso. Čarapanski lonac je tako čas posla spreman i može na krčkanje. Domaćica i pomoćnica su brzo i lako izašle na kraj sa glavnim jelom. Iz galerije Milića od Mačve gošće kreću do obližnje tvrđave, nekada poznatog Lazarevog grada. Svoj prestoni grad knez Lazar podigao je, veruje se, 1371. godine, kada je kao tada najmoćniji oblasni gospodar učvrstio vlast na čitavoj osvojenoj teritoriji. Samo utvrđenje je građeno po modelu vizantijske i stare srpske odbrambene arhitekture, a kompleks je najverovatnije podignut u dve faze. Mali grad i palata sa pratećim objektima, a zatim utvrđenje velikog grada i potom u Kruševcu najpoznatija crkva Lazarica. E, drage dame, mi se sada nalazimo u Lazarevom gradu, znači u gradu kneza Lazara. Ovo što vidite ovde su ostaci tvrđave srednjevekovne prestonice Kruševac. Ovo iza nas je donžon kula koja je ujedno i simbol grada Kruševca. A sada idemo u muzej. Smešten nadomak crkve i ostataka Kneževskog dvora, Narodni muzej diči se stalnom postavkom koja svedoči o istorijskom i kulturnom razvoju, kao i o preobražaju kruševačkog kraja. Nalazimo se u Gradskom muzeju u Kruševcu. A nešto više o istorijatu ovog muzeja i o postavkama govorit će kustos i domaćin ovog muzeja, gospođica Natalija Dobričanin. Dobar dan, dobrodošli pre svega i u Kruševac i u naš Narodni muzej. Mi se sada nalazimo u prizemlju naše postavke, gde je najznačajniji segment, upravo segment posvećen srednjevekovnoj umetnosti, budući da je Kruševac u tom periodu bio i prestonica i naš muzej se nalazi upravo u okviru arheološkog parka Lazarev grad. U okviru arheološkog parka nalazi se i crkva Lazarica. U pitanju je pridvorna crkva koju je knez Lazar podigao u periodu od 1377-78. godine sve do 1380. godine. Sama crkva posvećena je arhidijakonu Stefanu, koji je inače bio i zaštitnik dinastije Nemanjića i podiže je upravo u čast svog prvorođenog sina Stefana, budući da je pre toga imao pet ćerki i kao zahvalnost za naslednika podiže upravo ovaj pridvorni hram. Imaćete prilike da vidite i crkvu, budući da je sve u okviru našeg parka, a u samom muzeju vidjet ćete i neke od najznačajnijih eksponata koji su pronađeni upravo u ovom arheološkom parku. U pitanju su ostaci posuđa, ostaci oruđa, novca iz doba kneza Lazara, kao i značajne freske, repliku haljine kneza Lazara i sve ono što je u potpunosti dočaralo taj srednjevekovni period. Kakav nakit su žene nosile? Možemo videti takođe u našoj postavci nešto od nakita. Upravo u ovoj vitrini se nalazi nešto od nakita koji je pronađen u okviru grada. On je uglavnom bio od srebra, nekada je bio
i od nekih drugih legura metala i u srednjem veku nije postala jasna podela na muški i ženski nakit, već je on isključivo bio statusni simbol. Pošto znamo da je inače Kruševac Lazarev grad i onda kada ovde dođemo kao da se vratimo u taj period, tako da utisci su mi predivni. Natalija je damama otkrila mnogo toga zanimljivog, a one su zaista sa uživanjem pažljivo pogledale bogatu riznicu Narodnog muzeja, koji osim o srednjem veku svedoči i o istoriji i kulturi 19. i 20. veka u Srbiji. Dopada mi se ova postavka grnčarije iz 14. veka, oduševi me kolorit boja i sam izgled posuda koje su tada korišćene još u 14. veku. Čini mi se da su čak lepše nego i ove sad koje koristimo. Ova poseta muzeju gošće je ostavila bez daha. Dok one nastavljaju svoju šetnju nekadašnjim Lazarevim gradom, u kuhinji Đokića ostalo je još samo da se pripremi poslastica, kojoj je Branka nadenula ime šumska čokolada. Prvo, za koru, 5 jaja. Žumanca na jednu, belanca na drugu stranu. Mikser u ruke da se belanca umute u čvrst sneg. Stiže otprilike oko 5 kašika šećera, žumanca takođe 5 komada, prašak za pecivo, lešnici mleveni, puding od čokolade, malo mleka, isto toliko ulja, još malo mućenja i to je sve. Evo sad više ne mutim mikserom. Stavi se brašno i vanila, onda varjačom izmešam. Okej, okay. Evo ga vanilin šećer. 5 kašika brašna. Par poteza varjačom i smesa za koru ide u papirom obložen pleh. Dragana, odnesi ovo na pečenje. Dok se kora peče, ja ću napraviti fil. Sve jasno. Kora u rernu, vreme je za fil. U vruće mleko stiže puding od čokolade sa šećerom. Zatim, krem od lešnika i opet čokolade. I posle par minuta mešanja na vatri, evo, fil je gotov. A i kora je taman pečena. Sad na koru par kašika mleka. A margarin na mućenje. Umućeni margarin stavim u prethodno skuvani filet, sjedinim to i stavim preko kore. To je mikserom. Fil i margarin su čas posla umućeni i sele se na koru. Kada se kolač prohladi, Branka će ga premazati umućenom slatkom pavlakom i dobit ćemo šumsku čokoladu. Sa pripremom ove poslastice spreman je i kompletan današnji ručak. Obilazak Kruševca i Kneževog grada dame završavaju u crkvi o kojoj su već čule toliko toga. Najstarije i najvrednije kulturno dobro u Kruševcu, čuvena Lazarica, podignuta je, podsećamo, u čast prvog naslednika prestola dinastije Nemanjić, Stefana. Srpska vojska je ispred nje osveštana pred polazak na Kosovo, na čijem bojnom polju se veliki knez Lazar i preselio u večnost, a deo njegovih moštiju je ovde i pohranjen u Srebrnom kovčegu. Ova crkva predstavlja svojevrsni početak i arhitektonsko remek delo ranog moravskog stila i prva je u Srbiji doživela stručnu restauraciju i konzervaciju još početkom 20. veka. Pretpostavlja se da je crkva živopisana tek sredinom 18. veka, a jedino što je u potpunosti sačuvano je ikonostas iz 1844. godine, koji je najverovatnije rad slikara Živka Pavlovića, inače dede Milene Pavlović-Barili. Prvi put sam bila u crkvi Lazarica, jako mi se dopala. Pri ulasku odmah sam primetila oltar koji mi je bio baš onako dojemljiv, prekriven sa slikama svih srpskih svetaca. Najjači utisak i ostavlja kivot cara Lazara i automatski mene nagon prvo ka njemu vodi da priđem, da poljubim krst i da celivam njegov kivot. Mnogo mi je drago što su sačuvali ovako kako je urađena i što je restaurirana.
Freske su predivne. Pošto su sa puno pažnje obišle crkvu, dame su se i poklonile moštima cara Lazara. Pa dirnute istorijom i lepotom ovog svetog mesta, posle ovog izleta za pamćenje polako kreću ka domaćinstvu Đokića. Gošće uskoro stižu. Ručak ih čeka. A da bi sto u trpezariji bio pod konac, tu je Brankina jetrva. Beli stolnjak sa sivim detaljima, po jedna crvena ruža za svaku od dama, osveženje, naravno jelovnice i kartice za ocenjivanje i konačno salvete u tonu. Sve je spremno, a evo i gošće su već pred kućom. Vera ih je dopratila, a one požurile da što pre zauzmu svoje pozicije. Jesi se umorila? Nisam se umorila, baš sam se divno danas provela u svom gradu. Baš lepo. Blago tebi, mnogo ti lep grad. Blago tebi, grad tvog detinjstva. Grad mog detinjstva, grad gde sam išla u srednju školu. I lep je grad, zaista lep. Jelena je uživala u gradu u kome se školovala, ali su se i njene drugarice sjajno provele u Kruševcu. Sada je već vreme da sve zajedno upišu ocene one za ambijent i dobrodošlicu. Skoro istovremeno su se prihvatile olovaka i brzo ispunile prvi zadatak za danas, jedva čekajući da vide šta je na meniju. Da vidimo šta imamo danas za ručak. Ovo imamo lepezu. Lepezu, da li možemo da se hladimo sa njom ili ćemo da je jedemo? Trebala bi nam jedna posle ovako nam. Trebala bi nam i za hlađenje i za jelo. Za jelo jeste, to je sigurno. Tarapanski lonac, nešto kuvano, fino, toplo. Baš nam prije to da. Nešto iz ovih krajeva. Sad mi toplo ne prije, ali dobro. Pa dobro, za ukus je važno. Ja volim kad je... Da li je povrće ili meso ili kombinacija? Mislim da je kombinacija. I jeste, dobro misli Mira. A ono što mene i moju jecu najviše zanima je poslastica. Da. Šta misliš da je ovo? Pa šumska čokolada, ja mislim da je to neka... Čokolada? Sa šumskim jagodama. Čokolada svakako, jagoda nema. Ja mislim da ovdje ima veverica puno okolini. Ja mislim da je čokolada. Da su dolina lešnike, da. Zato što tako... Ja bih voljela da je to. Mariji će se ispuniti želja, ali prvo stiže Dragana da pokupi ocene. Kako ste se provela na izletu? Super. Lepo. Super, ali smo gladni let. Hvala, evo uskoro stiže predilo. Hvala. Hvala. Tako je, lepeza samo što nije. Tu je lepeza krompir, salata, krastavci, kajmak, domaća pečenica, domaći sir. Da vidimo. Na tanjer prvo ide krompir sa slaninicom. I to ne jedan, nego dva. Potom domaća pečenica, beli sir, dve kugle kajmaka i kašika dve salate sa krastavcem i pavlakom. Za dekoraciju cvetići od šargarepe i malo peršuna. Moje predjelo je spremno za posluženje. Spremno, nego šta? I vrlo bogato. Brankina lepeza upravo stiže na sto. Upa, ovdje ima svega. Nema šta nema. Baš tako. Branka se potrudila da svojim drugaricama servira ozbiljno predjelo, pa im zaista nije bilo lako da odluče od čega da počnu. Udubile su se u svoje tanjire i složno prionule na Brankine pozamašne lepeze. Devojke, šta se ovdje ima? Svašta. Svašta, ne možemo sve pojesti. Ovo je krastava sa pavlakom nekom ili tako da, nešto. I belim lukom. I belim lukom. Neki kao tzatziki, verovatno. Šta god da je, ukusno je. Da, osvežavajuće. Komplimenti za salatu. Posebno se istakla salata od krastavaca. Ukusna, osvežavajuća. Prava letnja salata. Krompir je baš dobar. Sviđa mi se kako je ovako iseckan i stavljena ova neka slaninica. Baš je lep. Baš je lep. To je specijalitet kuće. Krompir je bio onako baš lepo aranžiran, baš u obliku lepeze i ukusan. Slaninica između i preliveno sirom, možda malo previše zapečeno, ali ukusno. Sir je božancer, puno masni. Sir, kajmak. Probala sir. Fantastičan.
Izgleda da je naša šestorka baš ogladnela. Lepeza bez zamirki. Iako su porcije zaista povelike, gošće su dale sve od sebe da ne razočaraju domaćicu. Suvo meso je jako ukusno, krompiri također. Salatu sam se usmazala. Si ostavila mesto za glavno jelo? Naravno da jesam, sad sam već naučila da treba da ostavim mesto i za drugo jelo. Biće da su sve to naučile. Dobro su jele, ali teško da bi mogle da savladaju ovolike Brankine porcije. Preobimno, ali jako lepo. Pošto smo očekivali još glavno jelo i dezert, onda smo morali malo da se štedimo. Ako smo sve jeli, možemo da ocenjujemo. Možete, naravno. Kako su ocenile ambijent i dobrodošlicu, tako će ovo i naredna dva jela, vodeći računa o mirisu, ukusu i prezentaciji, te o poreklu i originalnosti svih korišćenih namirnica, kao i o načinu na koji su one iskombinovane i pripremljene. Devojke su svoje završile, Dragana stigla sa korpicom, a Branka u kuhinji već servira glavno jelo. Čuveni čarapanski lonac sa teletinom i povrćem. Poveća kutlača, pored paradajz, pa preko kolutići crnog luka, pečena paprika sa belim lukom, komada dva, i peršun kao dekoracija. Moje glavno jelo spremno za posluženje. Sva je prilika da je Branka gledala da i ove porcije budu u skladu sa prethodnim. Tanjiri puni. Čarapanski lonac je evo serviran i već je na prvi pogled izazvao strahopoštovanje svojim gabaritom. Branka rešila da nas uništi. Nijedno i uživajte. Hvala. Hvala. Rešila da nas ubije. Da nas ubije. Ćemo da savladam ovaj čarapanski lonac. Čarapanski lonac, da mu malo maknemo bar onu, kako se zove, jednu ušicu. Teško. Koje bi ovo mesto bilo u pitanju? To je ljunetina. Ljunetina sa slaninicom. Ima slaninicu. A ima malo i svinjetina. Ja bih rekla da ima i svinjetina. Ima svinjetina. Ni junetina, ni svinjetina. U tanjirima vam je teletina. Evo ga, ovde ima juneći ribić. Da, ovo je junetina, što je to sam ja uzela. Barena. Pa dobro, da. U loncu. U loncu kuvana jeste, ali junetina nije. Teletina. Valjda zato što se stope svi ti ukusi i povrće i sve, ja bar nisam mogla da zaključim da li je to od više vrsta mesa ili samo jedna. Mislili smo da možda ima svinjetine, a u stvari se ispostavilo da nema svinjetine, da je to teletina. Uj, znate šta bi ja uzela još? Ren. Da bude ljuto. Pa, ti voliš ljuto, ja sad ne. Ja isto, ljuto da se ja vatra. I bez ljutog dame se odlično drže. Jedu sa apetitom. Ceco, kako se tebi čini? Pa meni je malo ova paprika kisela i onda mi ona to malo poboljšava. Razdija, da, umesto rena, jesu. Umesto rena može da ona posluži sada u vodi. Bilo bi malo možda previše i reni paprike. Mm-hmm. Štete za ovo meso što ne možemo da pojedemo, ja bar ne mogu. Mogu samo da ga gledam i da se divim. Hvala našoj drugarici, ali ja više stvarno ne mogu. Meso je bilo jako ukusno. Možda za moj ukus slabije začinjena. Interesantna kombinacija, lepo dekorisano, samo preobimno zaista. Ukusno je bilo, ali je bilo mnogo preobimno. Iako nisu baš sve pogodile koje je meso u čarapanskom loncu, dame su lepo ručale, ali naravno ni izbliza nisu uspele da savladaju zaista preobilne porcije. Hoćete da ocenim? Hajde, majte. Što preocenimo, prejedemo slatkiš. Yes. Slatkiši stižu, ali prvo da ocenite. Dame su se prihvatile posla, upisale svoje impresije o glavnom jelu i spremno čekaju Draganu. Evo i nje, naravno sa korpicom. Uskoro stiže dezert. Željno iščekujem. Ocene odoše na sigurno, a na sto uskoro stiže za danas poslednja šumska čokolada. Kolač sa čokoladom, lešnicima i slatkom pavlakom od ozgo Branka je rešila da ukrasi otopljenom crnom i belom čokoladom. Moj desert je spreman za posluženje. A ja ću da se presvučem i idem da se pridružim mojim drugaricama. Tako je. Branka na presvlačenje, a lepo dekorisana šumska čokolada na sto. Izvolite. Kod vas ovako seku pačetu. Hvala. Da.
prijatno i uživajte. Hvala lepo. Pa da nismo jeli 7 dana. Teško ćemo izvoriti. Teško nam. Ajde polako, možete vi to. E, ovo je koh u stvari. U stvari nije. Ponovno baš je kremasto, sočno. Sočno, izuzetno ukusan, izuzetno. Osjećaju se lešnice. Na ovaj način ja pravim ledene kocke. Ozbiljno? Sa prelivom, kremom, samo što je drugačije. Bez lešnika. Osjeća na ledenu kocku, ali ima lešnika. Pa da, bez lešnika, filje. Dobro, možda je to neka Brankina kreacija. I jeste Brankina kreacija. Mene jako podsjeća na kolač koji ja spremam. A to su ledene kocke, razlikuje se, ali isto tako sočno i natopljeno, preliveno čokoladom. Osvežava baš i lepo. Šteta samo što smo se mi najeli, pa nećemo moći da ga savladamo ovako. A mislite da je ovo gore dobro crna čokolada i da je ovo bela ili neki fil koji se stegao? Ja mislim ovo je bela čokolada. Bela. Bela čokolada, sad ne znam da li je ovo pavlaka ili šlag, ali sve jedno ukusno. Ne, šlag. Sigurno je šlag zato što je pavlaka gušća. Ovo je sigurno pavlaka, a preko nje su crna i bela čokolada. Mada već od starta svesne da će im i kolač biti previše, dame su se očigledno prezadovoljne ukusom potrudile da ipak pojedu što više mogu. Dezert mi se dopao. Ja inače volim te sočne kolače, posebno sa čokoladom. Sočan, kremast i veliki. Koco, nisi valjda odustala? Jesam, ne smem. Inače, noćas neću moći da spavam. Ili čuvaš liniju? Pa ima svega pomalo. Do noćas će da prevariš, valjda ima i večera. Boga mi nisam sigurna. To ostavi za večer. Nisam sigurna. Sočan i ukusan, ali... Da, naša domaća nas jako voli kad nam je dala ovo. Nema šanse da nas ubije sa ovolikim kolačom. Kako kaže, ubila ga je žena kašikom, jel? Da, čutam. Takmičarke su nam još na broju. To je najvažnije. Držeći se u kuhinji moga kraja uobičajenog sistema, dok ne ostane bi dosta, Branka je možda malo preterala sa porcijama, ali su se njene drugarice hrabro držale i odlično ručale. Evo, upisuju poslednju turu ocena za danas, pa će i šef kuhinje Đokića moći da im se pridruži. Ocene upisane, stiže Dragana da ih pokupi, sad se čeka samo domaćica koju su gošće rešile da dozovu pesmom. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi Branka, izađi Branka, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Pesma je došla spontano. Čim je čula pesmu, dotrčala je. Bravo, devojke. I pesma i aplauz za domaćicu. Hvala. Je vam bio prijatan ručak? Sve je bilo ukusno. Ja da vam podelim vaše poklone. Komplimenti za Branku, a za gošće pokloni. Knjige i nakit za uspomenu na nju i posetu u njenom konjuhu. Poklon je originalan i jako lep. Ovo će uvek podsjećati na konjuh i selo kraj Morave. Ja sam najzadovoljnija sa minjušama koje sam dobila. Kao svaka žena, volim nakit. Hvala domaćici, jako je lepo. Sa darovima u rukama pune utisaka, site i zadovoljne dame završavaju ovu posetu simpatičnoj Branki i porodici Đokić. Utisci fantastični, sve mi se mnogo dopalo. Obraše se vinogradi, dole kraj topole. Dočekane pesmom, dame će isto tako biti i ispraćene. Tu su divne devojke iz kulturno-umetničkog društva Gerasim Vujić iz Konjuha. Nasmejane i zadovoljne takmičarke kuhinje moga kraja će već za 7 dana nastaviti svoju avanturu, istražujući lepote Srbije i uživajući u njenoj gastronomiji. Za 7 dana, ponovo sa vama. Doviđenja! Ovi momci iz Konjuha lepe cure traže.
Na mene uvek lep utisak ostavlja lepa porodica i posebno kad vidim da, eto, i u starim godinama muž i žena se vole, poštuju, a danas sam videla po domaćici i njenom suprugu da se jako puno vole i poštuju. I to je za svaku pohvalu. Thank you.